Otca i Sina i Svetoga Duha. Nalazimo se u poslednjoj nedelji Svetobožičnog posta i u ovoj sedmici, u ovoj nedelji slavimo spomen pravotaca Hristovi po telu. Slavimo one kroz koje se ispunilo jedno divno, veliko i strašno obećanje Božije, jedan zavet Božji koji je Gospod Bog učinio sa jednim velikim ugodnikom, svojim svetim prorokom i carem Davidom. Sveti prorok i car David je svojom krotošću, svojim pobožnim životom, usrednim življenjem po zapovestima Božijim, zadobio tako veliku milost pred Bogom, da mu je Gospod Bog jednom prilikom obećao da će na prestoru njegovom postaviti takvog cara koji će carovati u sve vekove vekova. Na današnji dan mi praznujemo sve te praoce starozavetne, od Avrama, Davida, pa sve do pravednog Josifa, u čijem domu je ispunjeno ovo veliko obećanje i zavet Božji. U domu Davidovom, odnosno u domu potomka Davidovog, svetopravednog Josifa, ispunilo se ovo obećanje. Rođen je Hristos, koji je pomazanik Božji, koji je car nad carevima i koji caruje nad čitavom tvorevinom u sve vekove vekova. Na današnji dan zapravo već praznujemo onu divnu tajnu koja se ispunila u ovome svetu, a to je obaproćenje Boga Logosa, primanje od strane njega, Sina Božjeg, druge ličnosti Svete Trojice, primanje prirode Božje. Gospod Bog se očovečio u utrobi presvete Djeve Bogorodice. Uzeo je na sebe našu prirodu, koja je sva bila istrulela i propala u grehu, koja je sva bila ponižena i porobljena grehom, smrću i đavolom. Kaže Sveti Makarije Veliki da je kroz greh u um ljudski zacario đavo i putem smrti i greha đavo je vekovima pogubljivo rod ljudski, duše ljudske, sve dok nije spaste Hristos blagi po blagovoljenju Boga Oca, a dejstvom Duha Svetoga bio začet u utrobi presvete Djeve Bogorodice, dok nije primio našu prirodu na sebe, obožio je, sjedinio je sa samim sobom. Dakle, Bog je sa sobom sjedinio našu prirodu i u tom sjedinjenju On je iz naše prirode istisnuo i prognao greh, prognao smrt, prognao đavola. Eto, tu tajnu danas slavimo i slavimo sve one pravednike Božje kroz koje se ova tajna u istoriji starozavetnoj pre Hristovog rođenja izvršila. U današnjem evanđelju, u prvoj glavi evanđelja po Mateju, pročitali smo rodoslov koji pokazuje da je Gospod Bog veran zavetima svojim, da je ispunio to divno i veliko i čudesno obećanje koje je dao svetom proroku i caru Davidu, i da je u njegovom domu, to jest u domu njegovog potomka, pravednog Josifa, podigao pomazanika Božjeg, Mesiju, obećenog cara i Boga. A u evanđelju po Luki mi vidimo jedan drugi rodoslov, rodoslov presvete vladičice Bogorodice. Gospod Hristos je i po njenoj liniji bio potomak po telu svetog proroka i cara Davida, jer je sveti pravedni Joakim također bio potomak ovog divnog sluge Božeg, svetog proroka i cara Davida. Ispunjenje te tajne i one kroz koje se ispunila ta tajna mi danas praznujemo i u tom praznovanju pripremamo se za praznovanje svetog i svetlog velikog praznika rođenja Hristovog, to je za praznovanje Božića. Gospod Isus Hristos je došao ovde na zemlju, primio
нашу природу, обожио је, очистио од греха, смрти и ђавола и дао је нама своје божанске заповести, али и своје божанске силе, кроз које се и ми обожујемо, кроз које и ми из наше огреховљене природе протерујемо те страшне непријатели људске греха, смрт и ђавола, како и на који начин. Путем евангелског живљења, а то значи путем живљења у светим тајнама, сви ми превосходно примамо свету тајну крштења, а потом свету тајну причешћа и остале свете тајне које су у цркви Божјој совршавају, а такође Господ нам је заповедио да себе обожујемо и испуњавамо тим његовим божанским, обожујућим, очишћујућим и спасителним силама, не само преко светих тајни, него и преко светих врлина. На првом месту то су молитва и пост. И зато ми постимо, припремајући се за дочек овог дивног и великог празника и за празнување, достојно празнување у духовној радости, страшне тајне овог плоћења Бога Логоса. Ни на небу, ни на земљи не постоји битнији догађај од рођења Христовог по телу, од примања, од његовог примања наше људске природе. У том отеловљењу, овопроћењу Бога Логоса налази се наше спасење, јер читав домострој његовог спасења и његова крсна смрт и његово свето воскресење започињу управо његовим божанским рођењем, његовим зачећем од Духа Светог утроби Пресвете Богородице и његовим божанским рођењем које празнујемо на престојећи празник, на Божић, за који се припремамо сада постом и молитвом. Нека би Господ благи примио овој наш смирени и скромни подвиг поста и молитва и нека би нас удостојио да у истинској преизобилној духовној радости дочекамо његово свето и светло рођење и отпразнујемо како приличи и достоји тако великом празнику. Neka je srećan i blagoslovan današnji praznik i neka Gospod Bog da da je ostatak ovog Božićnog posta otpostimo hrišćanski valjano, da Bogu smireno prinosimo naš post i našu molitvu, kako bi nas Gospod Bog udostojio da dočekamo i svetli praznik rođenja njegovog. Amin Bože daj. Neka je srećan i Bogu blagoslovan današnji praznik.